Bacaš svoj skuter! Rainbow Dash? Da, ali nisam sama. Ne želim da ih vidim. I šta one uopšte traže ovde? Trebalo bi da su u vozu. Nigde mi ne idemo. Ne bez tebe, Skutalu. Šta je tebe uopšte spopalo? Nisam htela da im uništim šansu za pobedu samo zato što ne mogu da letim. A ko je rekao da moraš? Ali Pegas Pony bi trebalo da lete. Ti si letela kada si nosila zastavu na igrama. Ali to sam bila ja. Ti si ti. Nije važno da li možeš da letiš ili ne. Vaš nastup je bio odličan jer je pokazao šta to Ponyville čini posebnim. Još uvek znate šta je to, zar ne? Prijateljstvo. 3 vrste ponija žive zajedno kao prijatelji, baš kao mi. Zemaljski poniji, Jednorazi. I Pegazi. Ali Rainbow Dash, šta ako mi nikad ne porastu krila? Šta ako nikada ne poletim? Slušaj, Skutalu, možda ćeš leteti jednog dana, a možda nećeš. U svakom slučaju si neverovatna. Ko je najžilaviji mali poni u gradu? Sve trikove znamo. nema vrednijih ponija od nas. Da, mi smo trio, kao tim radimo. Mi ćemo prvi poni na cilju dobeni. I zato hajdemo u Kristalno carstvo i hajde da izvedemo stari nastup. I hajde da pobedimo! Naša su srca, kao konjska snažna. Naša su srca, kao konjska snažna. Naša su srca, kao konjska snažna. Mi pobedit ćemo sa našim galopom slavnim. Nema nemogućih prepreka. Naša su srca, kao konjska snažna. Kao konjska snažna. Ponyville zalet, jej! Na ekvestrijskim igrama zastavu Ponyville će nositi Crusadersi slatkih obeležja. Vidite, to što ste vas tri uradile je bilo prihvatljivo. Prihvatljivo? Prihvatljivo? Pa, to je bilo nešto najneverovatnije, najveličanstvenije što sam ikada videla. Obuzdajte svoje uzbuđenje. Upamtite, profesionalizam. Da, pa ja. Znate šta ovo znači, zar ne? Šta? Sigurno dobijamo slatka obeležja.